Jovana, čuvene govornice. Taman me prekidaš, htela sam da razgovaram. Ovde ti je jedini telefon, možeš biti što hoćeš preko Stvarno? Njega, tu jedino ne prisluškuju, a inače da svuda prate. Da? Da, manija gonjenja kuku. Kako provališ to kad te prate i kako primetiš to? To ono, je li se da ono odjakle zvuka? Ne mogu oni mene da prate koliko ja njih ispratim, čak i kada oni to ne znaju, tako da ja uvek znam kad sam praćena. I čak, ti kažem, počela sam i da uživam u tom praćenju, da im pravim budalašine, da ih zabavljam, ovi koji to rade. Da zavaraš strah. A ne, da se i oni zabavljaju dok me prate. Ja kažem, a da mi neko sluša razgovore, crko bi od smeha, kako ih tu seksualnih movila te ima. Šta da radimo kad bi se to neko pustio? Gde? Ništa. Naprimjer, ti pustiš razgovore, pa ništa. Rekla bi ti da, to je sve tačno, ništa nisi izmislio. Da li sam ja upravo? Nisam ih pratila, nisam nikad izjenjivala inspektora, detektiva, zato što sam ja, ne postoji veći detektiv od mene, ide Cija Bija Škorpija. E, pa to je novi Jovanizam! Cija Bija Škorpija, čoveče! To sam ja, Jovana Jeremić. Ja se pitam upravo za tu govornicu, malo pre si spominjala, imala si taj okršaj, ne dozvoljavaš da niko prilazi. Ne, niko. Niko kom ja ne dam dozvolu, a kad imaš dozvolu možeš slobodno da se slikaš, ali prosto ja vodim najgledaniji jutarnji program u zemlji gde dolaze najviši državni zvaničnici, gde dolaze i ljudi iz naroda, gde dolaze i stručnjaci, analitičari i prosto mora da se poštuje to. Da je to najgledaniji jutro i da ne može, ovo nije autobuska stanica. Znači, moj studio nije autobuska stanica. Jasno. Ako je neko pobrkao u prošlosti. Ali nije kriv taj koji je pobrko, nego nekoga je pustio. Kako ćeš to sankcionisati? Pa ima to sve, to je sve javljeno mojim gazdama i to je to, znači to je nedopustivo. Se desi zabrano, šta se desi kada dođe do toga? Ta osoba više ne gostuje, konkretno kod mene u emisiji nikad više. Ono što sam te pitan, nije malo lepa tema, ono što se desilo sa tom koleginicom Bojanom, što upućena se čula? Ja Bojanu ne znam. Vidim da su svi očajni na Pinku, da je bila mnogo dobra devojka, svi komentarišu da je veliki čovek bila, da je lasica bila. Ja nju stvarno ne znam jer ja sam tad bila klinka. Pa da tad sam gledala Sanju Marinković sa drugog sprata kuće i maštala da jednog dana budem popularna kao ona, majke mi. A dobro, to su bili tada bila te velice koje bila... Bila je ozbiljna zvijezda, ona Rada Radenović. Ali meni je Rada Radenović bila najjača riba. Ja prosto volim tako markantne žene, kakva je Rada. Što radite u temu, šta se to desilo? Jesi upućena u sve to? Ništa. Negde čula nešto? Ništa, nisam tela ni da čačkam da to ne bude shvaćeno pogrešno, ipak je radila na televiziji, stvarno niti je ona nekako glavni lik moje ere, niti ja to želim, ne pustit ću je da počiva u miru, neka to rade ljudi koji su je poznavali, ima mnogo kolega koji nju poznaju, i Biljana Obradović, vidim da se Bilja oglasila, i Boško Jakovljević i mnogi drugi. Cijela jedna garnitura. Pa i Aleksandar Eftanović je vjerojatno iz tog vremena, tako da oni o tome treba da govore, ja stvarno, bilo bi jako neumesno da ja to komentarišem. Vidimo to crno danas. Da li sam ja voditeljka koja crno najbolje stoji? Ajde, onaj tvoje na tvom statusu stavi. Idemo. Da li je Jovana Jeremić voditeljka koja crno najbolje stoji, najmoćnije stoji? I što misliš kakvi će komentari biti? Naravno da da. Kad scrolluješ evo moju stranicu? Ja obožavam tvoju stranicu. Ja, ali ne obožavam tvoju stranicu. Ja obožavam, ti si toliko autentičan i to radiš. Vidi, samo neka meni moji ljudi pišu i pozitivno i negativno. Ako ja lečim nekoga tako što će neko salvu negacija da isporuči na mene, koje ne mogu da se odbranim sa tvojeg profila, ako blago meni, ako vama lakše od tog dana, opet sam učinila dobro delo i ovaj, što bih rekla, nebeski geometar negde to boduje i meri. Znači si jedina koja mi ne govori. Mnogo njih kaže, ajde isključi komentare, molim te, nemoj da idu ti komentari. Pa ko čitaš komentare, ajde, mi se zati, ali slobodno. Uvek ostavi komentare i stavljam još to više, nek mi ime, nek izlazim iz frižitera. Kada će Dragana dozvoliti da priča, kada će dati prvu izjavu, da li će se to desiti? U mojim emisijama. Aha, znači to da bude. Ne mogu da ti dam jednu ekskluzivu, ali da reći ću ti samo jednu stvar. Ne svakidašnji vaskršnji program spremam. Između ostalog, biće jedno veliko iznenađenje, ali, znaš kada ću ti dati to? A zapamti da me zoveš? U subotu, na veliku subotu da me zoveš? I onda će kao bomba da odjeknu subotu uveče, šta će biti u nedelju i to. Jel mjeseš neku? Biće Vaskrs kod Jovani Jeremić, ali na jedan specifičan način. Što spremaš evo za letnju sezonu i to se negdje približava? Da li ćeš praviti pauzu? Znamo da nikad ne praviš.
ne ideš na odmor. Ne, ni moj Dragan ne pravi pauzu i on ima žetvu i svašta ništa. Moramo? Idemo. Tu sam.